Pa ja sam pobegao iz doma i došao sam kod babe u Beograd. Jel ima pit neki štek? Krali smo uglavnom od pita, heroj, a travu smo kupovali ono na ulici. Ko ti mi kurac vrati s tim naočarima? Šta si se lepio? Brate, brate me muri, brate. A ono gledu što vam dođem, to stoji velja. Stoji, brate. Ma opušteno, brate, boli te kurac, bre, gde ti kamata? Jebaću ti mamu, sisa mala smrljiva bre. Od čega ste živjeli, kad je pitao me? Pa ja sam se snalazio ono kao i uvek, malo tamo, malo ovamo, bata i dalje radio, znači kod Ramđije. Snalazili smo se ono. Hajde, bre, neću vas gledam, bre. Mediteran je raj.